Dakle, ovo je fabrika za preradu plastičnog otpada iz Evropske unije, koju je pre 2 godine otvorila kineska ambasadorka, tadašnja Chen Bo. Znači, selo Perlez, nešto oko 3000 stanovnika, dobili su im Kineze, koji ovde spaljuju ovu plastiku koju uvozimo, koja dospeva iz Evropske unije. To su plastična kolica, rashodovana, igračke, ko zna kolika otrovčina. Dakle, ovde se to prerađuje, tu radi 10 ljudi, ovde preko puta, evo tu su ambari, tu žive ljudi i ovo se selo buni već godinama protiv nečega što je potpuni ekocid. Dakle, iz ovog dimnjaka, sad ga ne vidimo, to je krematorijum. Ko zna šta izlazi, a sav otpad od onoga što je višak od prerade te plastike se sruči u ovaj kanal gde su nekad živele i žabe i kornjače i to je sad mrtva priroda. I šta sad mi treba da radimo? Sad smo na silu ušli ovde kod Kineza, vidim nikog nema i baš nam je drago. Ajde uđemo dalje, možda se neko i pojavi.